Dobar dan, svaki dan, dragi moji gledalci, ma gde bili, zabavno edukativna emisija Pod sjajem zvezda. Ovde jedan od, da ne kažem, najprofesionalnijih kolega, nego jedan od pravih prijatelja od prvog dana emisije. Znate ga, Vanja Bulić. Vanja, dobro mi došao. On je, bolje te našao. Tako, on je inače ovde, na ovom prelepom Zlatiboru od 1974. godine, a evo ja ovde prvi put ispred ovoga konobe, sjajna akustika, a inače sam ovde 77. pravio intervju sa Džajom za zdravo, kad si ti bio zdravo. Vi ćete sve vidjeti šta se dešava ovde, kakav je ovde uživanje i dobro muziku uveče. Vanja, preporučio ovde sad za 61. televiziju putem Ljave. Vrlo jednostavno. Zdravlje, lepota, uživanje. A oni koji vole dobru hranu, ovde će naći, dakle domaća hrana. Oni koji vole uživanje, odličnu muziku uveče, posebno ovde. Ja volim u muziku tihu. Ove, Konoba, ko voli akustik, lepotu, hvala Bogu, a pola Beograda je ovde. Vanja, uživajte emisije Pod sjajem zvezda. Pogledajte ovde prelepi Zlatibor i u avgustu i u bilo kom. Pa ne zna se, 12 meseci. 12 meseci traje. Uživanje traje. A vi uživajte u emisiji Sat vremena, lepe zabave. Thank you.
sad mi tuga, moju dušu para, otkako bi reče njena tara. Sedno pesmo mi slave daljine, udala se preko reke Drine. Zlatibore, pitaj Taru, da li pamti ljubav staru. Tara je dobrovara, ne vraća se ljubav stara. Tara je dobrovara, ne vraća se ljubav stara. Pogledajte ovde, predivni... Predivna Srbija, predivni Zlatibor, konoba, akustika od restorana i meni je drago da mogu da razgovaram sa gospodinom Milanom Stamatovićem i nama predsednicom, predsednik opštine Čajetina i lider svoje stranke Zdrava Srbija. Koliko je Zdrava Srbija? Pa evo vidite ovde na Zlatiboru, to je najbolji primjer koliko je i Zdrava stranka i Zdrava Srbija i zdrav čitav ovaj kraj. Mi se stvarno trudimo da predstavimo u najboljem svetlu ono što Srbija ima i na pravom ste mjestu. Tako je, ja kažem, ovde sam dolazio još kad smo bili klinci 70. godina. Mi smo ovo sam razli u osnovne škole i u srednje školi obilazili Srbiju, manastire, planine, jezera, rek, mi smo išli u inostranstvo. A ne znam ko je sad ovo motiv, umjesto da odu, sad dovedu đake ovde na Zlatibor, da imaju maturske večeri, da upoznaju sve što je lepo i okolne manastire, idemo po Grčkoj se mlataramo i... Sigurno ovde na Zlatiboru možete da nađete sve ono što može savremeni gost i turista da doživi bilo gde u svetu. I ovo je najbolji primer i najbolja poruka našim stručnim ljudima da što više koriste, što više promovišu Zlatibor i turističke destinacije u Srbiji. Jer stvarno mi imamo šta da pokažemo, to su prirodni resursi od klime, od gastronomije, od prirodnih bogatstava. Da se vama dopade ovi ovakvi ambijenti, a meni su da dopade. Pa naravno, ovo je... Konoba, akustik, mislim, baš ovako... Pa to je pravi Zlatibor, to je prirodni ambijent, to je planinski stil i gradnje i sigurno hrane koja se služi ovde vekovima, tako da nije ni čudo što sve više gostiju zadnjih nekoliko godina posećuje Zlatibor. Pa da, ja sad ne znam, znate tačan broj, koliko ima trenutno ovde? Pa zavisi, varira, oni produženi vikendi negde zabeleže i do 50.000 stanovnika gosti u jednom trenutku, a mi imamo negde oko 16.000 stanovnika, tako da se 10 puta uveća za jedan vikend broj stanovnika. Pa eto, vi možete da učinite i na tome da što više budu prisutni ti beogradski mediji ovde na Zlatiboru i da promovišu Zlatibor, jer veliki broj gostiju iz Beograda, iz Novog Sada, Republike Srpske je prisutan na ovoj prelepoj planini, tako da su nam uvek dragi gosti i mislim da treba tamo i da se predstavimo. Stvarno na Zlatiboru imate puno sadržaja, imate tih destinacija gde svaki gost može i aktivno da doživi taj odmor, ne samo u zlatiborskim restoranima, ali opština Čajetina je razvila tu lokalnu infrastrukturu i ponudila sve ono što ima od Stopića Pećine, od muzeja Staro selo Sirogojno, od Drvengrada, Mokra Gora, od Gostijskog vodopada, od tih brojnih manifestacija koje se održavaju tokom cele godine, od kulturnih događaja ovde u samom centru, tako, manastir i Uvaz Dubrava. To je baš predivno. Evo, Milane, vi ste, s obzirom da, iz ovog koliko ste ovde na funkciji predsednika? Pa četvrti mandat, evo. Četvrti, tek. Ali vi ste jedan retki koji je skroman, nema, bez mrlje u karijeri.
Pa ja volim svoje mesto. Ja volim svoje mesto i trudim se da napravimo nešto dobro za svoje mesto. Ako vi napravite na lokalu nešto dobro, to je sigurno pozitivno i dobro za celu Srbiju. I taj odnos mojih saradnika i gostiju koji dolaze ovde i podržavaju, naravno, investitori brojni koji su uložili ogromna sredstva, nam ne daje za pravo da se komotno ponašamo, jer uvek moramo da budemo na usluzi. Nije lako se baviti ugostiteljstvom, uslugama, i mi se trudimo stvarno kao jedan gostoljubiv narod kroz vekove, jer ovde smo Gorštaci, brdsko-planinsko područje, i za nas važi ta odrednica da smo izuzetno gostoljubiv, prijemčiv narod, i sigurno ovde možete da doživite samo najprijatnija iskustva. Sigurno. Šta bi vi sad, niste neki ekstra gurman, šta bi ovde sad naručili za klop? Šta volite? Dobro, to je naše tradicionalno lepenja s pretopom ili komplet lepenja, znači to je specijalitet. To je retko gde da nađete, to je znači jedan specijalitet ovde vezan za Zlatibor, i kažem, zbog teških uslova života ljudi su morali da konzumiraju tu visokokaloričnu hranu, ali evo, vi to brzo potrošite na tom teškom fizičkom radu ili kroz pešačenje ovim brdsko-planinskim područjima. Sjajno, sjajno. Dobro, da to da i predložimo. Eto, to možete da naručite, nešto pogrešite. I da uživamo. I normalno, najbolje domaća rakija, ili tako? Naravno, i domaća rakija, znači ovim prostorima. Pa manje vina, zastupljeno vinograda, i nije bilo i ne može biti na ovim prostorima, ali Zlatiborci su uz ovu jaku hranu, znači su omesnate tradicionalne proizvode i ove, da kažem, komplet lepinju, znači je išla i domaća dobra rakija, tako da mi imamo tu jednu dobru manifestaciju, sajam rakije u Šljivovici, tako da promovišemo te svoje tradicionalne vrednosti i one ukuse Zlatibor. To je odlično. Čuo sam da je nedavno čak bio jedan festival ovde, narodne muzike. Jeste, i održavaju se i ti tradicionalna dešavanja. Trudimo se da svim gostima ponudimo nešto što je vezano za ovaj naš kraj. Poznata je truba, ti muzički festivali, harmonika. Evo, nedavno, pre nekoliko dana je bilo takmičenje mladih harmonikaša i mladih pevača, tako da je to... Znači, pun je sadržaj. Pa tokom letnje sezone stvarno se trudimo da svaki dan ima nešto na trgu i zanimljivo, i po našim seoskim mesnim zajednicama uvek ima nešto da se vidi i da se ponudi, tako da gosti koji dođu na Zlatibor imaju taj potpuni sadržaj 7 dana. Nenane, hvala što ste bili vaš gost ovde, i nadam se ćemo se, da je ovo samo početak, da ćemo se družiti i putem ove emisije i sve nove sadržaje što ima ovde kod vas u ovom prelepom, ovom raju Srbije, da obavestimo ljudi i da kažemo, dođite ovde i uživajte kako inostranstvo. Hvala vam, i nadam se da ćete zabeležiti sve ovo što sam pričao, i ove prateće sadržaje i ove okolne destinacije, tako da i sami Beograđani koji nisu imali priliku da gostuju, borave ovde, mogu da vide šta to sve ima Srbije. Hvala. Hvala. Mina Stamatović, predsednik opštine Čajetina, i pazite na predsednik stranke Zdrava Srbija. Ono zdrava je najvažnije. Tako je. Rubrika Smeh i lek, koju vi obožavate, ovog puta prelepi Zlatibor, vidite ovde, jezero i sve, i hit meseca avgusta, aforizam Milan Borjan, bi Kosovo odbranio. Srpsko državljanstvo je kao venčanica. Može da se kupi, može da se iznajmi, a niko ne traži potvrdu o nevinosti. Vlasnik naše fabrike se uopšte ne menja. Izgleda isti kao sa poternice od pre 10 godina. Žali se jedan kafanski muzičar. Sinoć mi jedan gost zakitio harmoniku, čekom na 1000 dinara. I još me pitao može li ček da mu prođe tek krajem oktobra. Prodajem električni trotinet iz uvoza. Dobro očuvan, a vozila ga neka nemačka baba samo od kuće do pijace. Laže čim zine. I to toliko da svi zinemo. Nokat urasta u meso, a dupe u fotelju. Nokat je teže iščupati. Pogledajte ovo specijalna
užička lepinja s pršutom i jajima i pogledajte ovo sjajno. Pravo domaće, lepo, kiselo mleko, lepo, domaće, napravljeno ovde, sjajno, konoba, akustik, pravo uživanje, specijalitet za sve oni koji dođu na Zlatibor da uživaju. Skandal. Baba Vanga prorekla Saši Popoviću kada će umreti. Istina o SMS porukama Lune i Slobe. Ana Korać mora na vantelesnu oplodnju. Bojanić otkrio sve o vezi Marinka i Božen. Kupite Skandal. Kupite TV Plus. Bio sa udatom u vezi. Slobu ostavila devojka, vratila se mužu. Strahuju za život. Ana i David moraju da se kriju. Željko Samrđić. Od kada sam se razboleo, život mi se srušio. Kupite TV Plus sa TV programom. Kupite VIP, ispovest čerke, Stoje je maltretirala moju majku, a njen brat ju je uzeo sve pare. Ovo je dvorac Jelene Janković, Luna mora hitno da se leči, puca veza Davida i Aleksandre. Kupite VIP. Thank you.
stalno gledam tvoju sliku, a grudi mi vatrom gore. Tvoje usne nasmejane, samo što ne progovore. Lepota Zlatibora. Upišite našu školu za poltrone. Imamo sjajne predavače, a diploma omogućava prohodnost ka državnim poslovima svih profila. Oni nama lopovi, mi njima lopovi. I sedo smo da se dogovorimo o poštenim izborima. Zaposleni na poslovima prisluškivanje srpskih političara traže beneficirani radni staž zbog otežanih uslova rada pojačanog rizika po psihičko zdravlje. Narod koji sisa vesla ne primećuje da čamac tone. Decu prvo učimo da ne veruju nepoznatima, a posle da za njih glasaju. Za kraj školske godine osnovci će dobiti knjižice, a maturanti pasoše. Lako je biti satiričar kad je majka Srbija, a otac Domanović. Imam kombinovani frižider. Pola je prazan, a u drugoj polovini nema ništa. Prvi put poljubili ti i ja.
taj savršen dan da ljubavi kad mi istekne vreme ja hoću za sebe na dva, tri minuta da mislim na tebe veoma stan u večiti mrak hoću zlatni dan. Ovde smo u prekrasnom ambijentu Konobe akustika, moj stari drugar Vanja Bulić. Ovo je stvarno predivan Duparez. Jeste, radio. Ti znaš Miladina Lekić? Znam ga, on ima fantastičnu radionicu. Inače, ovde su nekoliko ovih znamenja Zlatibora su njegove. I magarac, ono čuveno. Po njemu, sve su njegove. Inače, taj magarac je... Ovo je prelepo. Samo vi stavite ovde, ne sekirajte se. Neće dugo biti. Neće dugo biti, neće dugo. A još da kažemo da je ovo rađeno, inače, po čuvenoj slici Paja Jovanovića kunisanja cara Dušana. Da. U Skopju. Kažu da je 3 mjeseca radio gospodin ovde. Ako je samo za 3 mjeseca, svaka mu čast. Ovo, znaš što ovo Kinezi mogu da nameste mašine pa da im bude gotovo za 2 sata. Evo, ovo je prva jedna, prvu nisi imao letnju promociju i to na Zlatibor, ovo je prva. Ne, još od... prva. A ovo je treće izdanje, Teodorin prste na ruci, Omča oko vrata, Vanja Bulić, autor bestsellera s imenom Pečat i, ja mislim, Žorž Simeon, kad on nije Žorž Simeon, nego ali, Vanja Bulić. Ali vidi, stvarno interesantno, eto i Teodorin prsten, to je prsten majke cara Dušana koju imamo ovdje. Da. Dakle, sve smo povezali. Moja prethodna knjiga je bila baš Dušanova kletka. Kletka je vezana, ima i priča i ovome. Ovo kao da se biro. Maja, koliko si ti ovde stanovni Zlatibora? A od 1974. godine. Moj tata je napravio kuću tada, a na Zlatibor dolazim negde od 69. Moja mama radila u Planumu, a Planum je radio ovaj prugu, pardon, ove tunele na putu, na pruzi Beograd Bar. I onda je to bilo predivno njihovo odmaralište i ja sam eto znači sa 21-22 godine. I to je pored odbojke, da. Jedan, zbog tvojeg lepog izgleda i da je dobro... Da, i lepog izgleda mnogih mogu ti reći. A vidiš na mjestu gde sada stojimo, 50 metara... Ne, i to forme, pazi. Ti igraš još odbojku, nije uopšte jednostavno igrati to. Pa, ljudi nemaju pojma.
Znaš zašto ovo je, ali u mojim godinama možda se igra odbojka zato što nije igra kontakta. Da. Ja gledam, mi u isto vreme... To te spotakne... Pa ne, pazi, u isto vreme imamo tri sale na Difu u Beogradu. Jedno igraju futbol u gornjoj košarku, mi po sredini. U isto vreme se vraćamo u slačionicu jedna pored druge. Futbolari vuku noge, majku pominju jedan drugome, košarkaši ušu se laktom i jedini pevamo. Samo da ti kažem na ovom mestu, ja sam ovuda, možda prvi put ovuda prošao, od mesećanja hvata. Kad mi tata bio na Golom otoku, mi smo išli leti na dormitor. To nam je bilo i more i planina. I onda sam ovdje bila, makadam je bio, i ovdje je bilo da je sadašnja pošta, 50 metara odavde, bio na restoran sličan ovoj konobi, tu se svraćalo na gibanicu i kiselo mlijeko. Kako se sebi sad sviđa ovaj... Uff, znaš šta, ovo... Inače, Zlatibor u nekoliko kafana gaji ovo na ovaj način starinski. Znači, donesu ti na drveni pladanj ili na ovu gančariju. A ovo je, što je kvalitetno, nije skupo, što je vrlo bitno da... Najbitnije da je ukusno. Znaš, šta, ja sam strašno nerviran kada neko kaže dobra je klopa i jeftina. Ne, čini kaže jeftina, tu je... Nešto ne ide. Kako je dobro? Nešto je sumnjivo. A kako? Da donim prsten, da ne pominjemo koji zavar zna se. Lagune, pošto se... Pa dobro, i da se ne pominje, već se zna. Znaš šta, sramota bi bilo za nekoga kad nekim televizijskim emisijama kažu da li da pominjemo izdavača, to je reklama. Ma nema tu šta. Najveća reklama je da Laguna pretprošle godine proglašena drugom izdavačkom kućom u svetu po parametrima prema broju stanovnika, a njen ovaj vlasnik je ove godine ušao u tri najveće preduzimače u oblasti kulture u svetu, bio u Londonu. Prema tome, ako im to nije reklama, ja i ti samo možemo da pokvarimo. Nije to, nego me, kad sam bio posle... kad je bilo u Kravom placu, ona kad je bila godišnjica sutra, u 78 novina nisu pomenuli. A znaš zašto? Neverovatno. Zato što je privatnik koji se ubacio posao mnogima, recimo, već godinama kao izdavač godine se pojavljuju mali neki izdavači koji nemaju po 10-15 knjiga. Nema pojma, pa da. A on koji je proglašen, dakle, u svetskim okvirima za drugu... To je red da se pomena. Mislim, voleo ja ne voleo, mislim... Mislim, to je druga stvar. Samo još da ti nešto kažem. Ova većina, kad smo već to pomenuli, pisaca koje sam ja ubeđivao neke pređu Lagunu, pa nemoj pričaju mi svi, kaže da oni to štampavaju, pa pljačkaju. A veliki Dragan, veliki smo i ovako rekao. Kaže, to su i meni rekli. Ja sam im kazao, pa bolje, kaže, kaže, oni te kradu. Kaže, neka me kradu da imam 50.000 tiraž, nego da imam 7.000 da me ne kradu. Sada ti od ovih najviše voliš otprilike. A znaš šta, ovdje greota, pazi, kad dođeš greota ne probati nešto što je zlatiborski specijalitet, a to su nešto što je zaštićeno, dakle licencirano, to su njihove pršute, goveđa, onda slanina, onda svinska, onda ovo da ne pričamo o ovim prebrancima. Kad smo već spomenuli, sedimo na Zlatiboru. Sedimo ovdje, pa da. Ne, Zlatibor mi je prvo sigurno produžio život, to prvo da kažem. To ću tek vidjeti na kraju. A druga stvar, moja deca se ovdje provodila po 2-3 mjeseca sa bakom i dekom, ja dolazio za vikend i onda se dogodi da ono uopšte ne kinu. Na zakašnju se cijele godine. Narod koji je štedeo uspio da sačuva ono što je tradicija tog kraja, on danas profitira. Zašto bi neko ovdje naručio ovo francusko jelo kad možda uradite u Francuskoj? O najbolje. Ništa mi nema gluplje da dođe. Da li vam je dobra bečka šnicla? Dođe na Zlatibor. Pa izvini, molim te. Ali to je genijalno kad govorimo već o nazivu. Bio sam u Švajcarskom jednom i onda me vode na jedno posebno mesto. Kaže, naš Srbin drži, kaže, naši su specijaliteti. Karadžorđeva šnicla. Vidim čudno mi meso. Bija šta je? Kaže, Nojevo meso. Karadžorđeva šnicla. I to nisam znao da tada ima i farmu Nojeva i nisam znao da se samo koristi deo našo celog Noja. Nisam znao. Eto. Strašno. Ostalo žilom. Nismo rekli ko je po redu. A ova je sedma sa ovim glavnim junakom, mojim tvojim kolegom Novakom Ivanovićem. To je omaž jednom novinarstvu koga nema. Ne, dakle, imena. Meni kaže da je to alter ego. Kaže, nema veze sa tim. To je novinarstvo istraživačko. Da bi došlo nekada do nekih podataka, nisi morao da ideš u policiju, da pitaš ministra, ni da čekaš jedan, drugi, treći, peti, šesti, izvešta, pa ne znaš ko te laže. Da li je to neka stara struja iz DB-a ili neka nova struja. Ali ja, pošto su moje sve knjige, ja napravim mešavinu istorije i onoga što je danas. Tako da se ova mi knjiga iskorišćena da malo prestane. Ovdje sam iskoristio malo beogradski jet set, jer se sve događa na jednoj modnoj reviji, trostruko ubistvo na modnoj reviji. Sad, da li je ubistvo ili sam ubistvo, to će vidjeti čitalac. Ali sam teo da vidim taj, ti znaš taj svet gdje su dve trećine blejači gradski, koje dolaze da bi se vidjeli, koji ima... Taj izraz je... A ne, ali potpuno im je... Ali potpuno mi je isto, on će otići to večer i na promociju ploče, ne znam, da ne kažem čije CD-a, otiće na modnu reviju i na Kiženo večer. On to smatra da je viđen tamo, da je ličnost u gradu.
A ima nešto tužno što govori o vremenu u kome živimo. Na svi ti skupovima imaš jedno 15 do 20 ljudi, znači na skupu 200-300 ljudi, to su oni koji gledaju samo gde se šta događa i da li je predviđeno meza. Da, ali to je istina, imaš koji žive yes, tamo. Ja znam, te neke stalno mi prilaze kao oni su... Ja znam jedno desetak stalno. Tačno je bi. Ja znam, u svako, kako čuju Bog. Nije, znaju u novinama izađe šta se događa taj dan. Oni uzmu u politici koji su kulturni događaj, imaš subotom u dodatku. Yes. I onda tačno zasnata utorak, idem tamo, knjižno veče, tu je slabija klopa. I zavisi ko je pisa, ko je Jelena Bačić ili ja, zna da će biti klopa. Pa da. Ali onda te dolazi onako nasmijeni kao došao zbog tebe. I podošao se pozdravio. Ali i to si primetio, pošto mi znatiženi pa svašta primetimo, na tim skupovima gde su kao jet set, jeli, kad se pojavi kelner sa onim, kad skoče, obore ga dole, otimanje će vapati. Samo rukama što ne jedu, rusku salatu rukama, to je strašno, to je užas. A i druga stvar, se kad već pričamo, jedno sam stoja sa Suzanom Mančić, sedimo i pijemo, ali u vinskim čašama sok. A sve vreme momak jedan šljoca. Ja kažem, Suzana, vidjet ćeš šta će biti u novinu, tabloid jedan. Šta ti je, pa pijemo sok. Pustili su 6 slika. Ti kad sve vreme puckaš aparatom, onda ti kad zatvorio... On je puštao slike od otvornika, zatvorenim očima, na kraju piše Suzana Mančić mrtva pijana na kraju. A sedeli smo, stojali smo i pili smo sok od jabuke. On je 3 minuta pravio fotografiju. Valja. Ja mislim da je sad ovako reda da probamo ovu jednu rakijicu, pa da... Znaš šta, ali ovo je... Već mi cvoko ću... omamljujuće delo je. Jeste, znači treba šta uraditi? Preći na suđeni jastav. Tako je, na suđeni jastav. A prethodno... pošto je ovo... Nismo rekli koja je knjiga tvoja poredina. To volim da... Znaš šta, ja imam 12 romana do sad, 4 zbirke. Priča, imam 5... Znači, onam knjigu kad si pisao tvoje deci, to je knjiga. Da, jeste. Onda imam i 5 monografija imam o glumcima koji su dobijali ove... Ali oni su rađeni kao mali romani. Recimo, Petar Božnik je pročito rekao, kaže, ovo je mali roman i nije mi dao da ide kao feljton u novine. Kaže, da su više bio intiman, ko će da to ostane u malom tiražu. Fenomenalno, pa da. Potpuno razumem. Tamo se otvorio, stvarno čovjek je pričao stvarima koje nije ranije i ne bi želeo da mu se... Mada ja mislim da bi ga ljudi bolje upoznali, shvatili nešto što nekad ne razumeju kod njega. Sve je nama u detinjstvu. Ali moram da ti kažem, kad smo na Zlatiboru. Ova Čajetina ima između ostalih manifestacija. Ovo kulturno leto na Zlatiboru je fantastično, svako večer nešto ima. Imaju i to dodelju aforističara godine. Prošle godine je dobio gospodin Ljubenović, Bojan Ljubenović, on je čovjek koji piše Trn. Aforizam mu je glasio ovako, imali smo 20 godina mature, proslavili, kaže, od celog razreda jedino je razredni zaposlen. Dobro je ti imao posao, to je dobro. Dobro je imao posao, čutim. Mi će pod Sjajnim zvezdom, uživajte Konoba akustika, prelepi Zlatibor, ne trebate, ja kažem, nikako da vodimo decu na koje kakve ekskurzije u Grčkoj, u Italiji, Rim. Dođite ovde i uživajte. Ministarstvo kulture svaka čast, rekli su... Osnovci obavezno ovde u gimnaziji, može maturska eventualno se ode. Sećaš se šta smo mislili, mi smo obišli sve manastire, sve... Jeste, Draško, ali moraš još nešto, kad si rekao obišli sve manastire, ja se izvinjam što možda produžavamo, ali istina, ali treba se zbog tužne situacije u kojoj se nalazimo. Nažalost, 98-99% ljudi nije otišlo na ekskurziju na Kosovo. Kao da su nam ulivali u glavu da to nije naše. Nažalost. I danas ovi koji najviše brane Kosovo po kafićima i splavima nikad nisu bili na Kosovo. A može slobodno se ode i da idu i da uđu u enklavu koju hoće. Ja sam nedavno imao knjižnu večer u Štrpcima. Znači, slobodno se prođe autoputem, nažalost, došlo je dotle. Svako ako dođe tamo, prihvataju kao turistu da mu uzmu pare, znaš. Da. Problem uvek kao Srbin sa Kosova dođe u deo gde su enklave, jer se plaše da će tu da ostane. I zato Bojan Ljubenović napisao, znači, i Milan Borjan će da odbrani i Kosovo. Odmah ga u vladu uvrsti. Odmah u vladu. Naši stari šporeti izgledaju čudno, kao da ih je poplava izbacila. Nama više ne isključuju ni struju, ni vodu. Samo mozak. Ugledni novinar prodaje sveže patke. Izrađujem fotografije za lične karte i poternice. Što lopov ne može, biznisem može. Tužio me lopov kojeg sam zatekao u svom stanu.
traži naknadu za pretrpljen strah. Ručak od juče treba uvrstiti u listu tradicionalnih srpskih specijaliteta. Ima ga u svakoj kuhinji. Tavanje je ko starački dom. Što tu ostaviš, nikad više kući ne vratiš. I bejzbol palica može postati dirigentska palica, ako je narod naučen da peva horski. Isprobajte naš novi parfem. Nit smrdi, nit miriše, idealan za prevrtljivce svih vrsta. Pitam se, gde si sad? U noćima bez zvezda tražim te, gde si sad? Nijedno pismo, ma nijednu reč, bar da znam. Sa kim si sada, kad sam sam? Bez tebe sad, još uvek čekam jutra, a svako novo sutra, o more je bez dna. A ti si brod, što jednom kada krene, zaboravlja na mene, zaboravlja na sve. Bez tebe sad, još uvek čekam jutra, a svako novo sutra, o more je bez dna. A ti si brod, što jednom kada krene, zaboravlja na mene, zaboravlja na sve, što bilo je. Teško je kad nas nema, kad se ode, kad se ode. I zato proklinjemo staze što nas odvode. Kad prve kiše dođu, pitam se, gde si sad? U noćima bez zvezda tražim te, gde si sad? Nijedno pismo, ma nijednu reč, bar da znam. Sa kim si sada, kad sam sam? Bez tebe sad, još uvek čekam jutra, a svako novo sutra, o more je bez dna. A ti si brod, što jednom kada krene, zaboravlja na mene, zaboravlja na sve. Bez tebe sad, još uvek čekam jutra, a svako novo sutra, o more je bez dna. A ti si brod, što jednom kada krene, zaboravlja na mene, zaboravlja na sve, što bilo je. Teško je, ali mi ćemo to moći. Sad ćemo se zagrliti, oprostiti se i poći. Na posljednjem jednom, ja mislim da nisam, ne znam, broj albumu, a ne projektu, kako vole da kažu ovi novokomponovani, Borisa Bidicića, nalazi se jedan duet koji je vrlo, vrlo zanimljiv. Sveta Vuković, legenda sportskog novinarstva, estrade, ovog puta ulozi pravog poete. Sveto, dobro mi došlo. Bolje te naš. Borise, dobro i ti meni došao. Hvala ti. Formi si. Hvala ti kao i uvek i odmah moram gledalcima da kažem da Sveta jeste poeta, ne zbog rime Sveta poeta, normalno, nego zato što ako čovjek rođen, Bog mu dao da ume da napiše lepe stihove, napisao ih je verovatno oko hiljadarke, jedno 800 mu je registrovano. Aha. On će sam reći koji su to sve pevači iz ove sadašnje, a iz nekadašnje države pevali njegove sada već evergreen pesme, ali se u ovom slučaju, koji si ti pomenuo,
Sveta ne pojavljuje kao poeta, nego se pojavljuje kao glumac poezije, glumac recitator. To ćemo da vidimo posle. U pesmi koju sam ja napisao, a inače se na tom istom disku nalaze i pesme koje je, odnosno pesma koju je Sveta napisao, kad bih znao da je sama. Da, to je. To je pesma. Stihove samo. Stihove, da, pa kažem, kad pisao, dakle, seo, uzeo i napisao, kao što se nalazi još jedna, također telefonski naručena pesma, to je Kako da ti kažem dok te ljubim da te lažem. I 72. i Kad bih znao da je sama, Pobeda na Beogradskom proleću, 73. Da. E, dakle, Sveta je zaslužan za te tekstove, za te dobre tekstove, a onda sam ja, kada sam odlučio da snimim pesmu koju si ti pomenuo, koja se tebi očigledno dopada, kao slušalac. Pa da mi se, najlepše, Mira Bećirević je to otpevala odavno, sad si ti otpevao u posebnom jednom fazonu. Pa to je interesantno i zbog toga što sam ja tu temu, u stvari prvo napisao za igrani film Bombaši, koji je te godine snimao Predrag Golubović i to je bio prvi film za koji sam napisao muziku. Toliko mi se dopala ta tema da sam napisao i tekst. Mira je snimila. A nigde se bombe ne pominju, kako to? Pa sama pesma je odjeknula kao bomba i ostala do dana današnjeg kao pesma u kojoj je trebalo, sad kada sam ponovo snimio, aranžirao, trebalo opet da se izgovori taj recitativ izgovoren 73. I koga sam ja pozvao? Naravno, čoveka koji dalje ima isti takav glas, mladalački, i koji je sa zadovoljstvom došao i uradio to što je trebalo da uradi. Dakle, da izgovori onaj isti tekst kao nekada. Kao nekad. Ne sad ovako da bi tekao lepo onako razgovor. Po prvi put probajte ovde u Srpskoj primariji pravu rakiju na panju. Ajme. Ovako. Rakija na panju. Sve to. Dobro, kad već nije prase na panju, rakija za početak. Ne znam šta ti više prija. A uskoro komo je koju peče. Je li tako? Da on peče rakiju. Dobro, bre, što nisi donao, nema mani priče. Hvali se, Sveto, hvali se. Slušaj, ne, nemoj da se hvali to kad donese. Put, sljedeći put kad se sastanemo koliko god hoćete. Napiš ti 5 litara. Dobro, dobro. Burence ćemo da ponesem. Pa, ti obično imaš 4 gosta, to je za tebe litar i za svakog gosta po litar. Jedna i tamo fino, da imam da lepo. Da. Sveto, voli si pomenuo puno pevača. Ko je ovako da izvijemo onako pesme koje su postale Evergreen, osim ove tri što je bolje. Pa evo ovako, ja ne mislim, nego sam siguran da nije bilo ni jednog pevača u ondašnjoj Jugoslaviji koji je makar nešto predstavljao. Dobro, izvojim neke nije, pesme. A da nije, da. Evo ovako, idemo redom. Koje svi znaju. Idemo redom, kad bi znao da je sama, da, Odiseja, Ja te volim, Maestro i violina, Pahuljice moja, i tako dalje, i tako dalje. A od ovih pesama za zabavište... za zabavište pisao sam Pozdravite moga tatu, Slon lepotan, Don Dolan i ostale. A napisao sam i dve pesme. Jedna je posvećena baš tebi, zove se Draško, a jedna je posvećena Borisu, ona se ne zove Draško. Ne zove Miško. A to deče, baš se zove Draško, jel? Baš se zove Draško. Sjajno. Mi ćemo i pročitati kasnije, normalno, ali sad ti teraj svoje, pa ćemo, kad dođemo do poezije i do čitanja pesama. Ne, čitanje pesama, ćemo da čujemo ponovno gde si sad, ali ovo je zanimljivo da čujemo. Ovako, ja sam u godini Vuka napisao jednu knjigu dečjih pesama, odnosno pesama za decu. Jer se pogrešno kaže dečjih pesama. Dečjih pesme su ono koje pišu deca. Da, ovo su svetine pesme. Da. Ovo su moje pesme. Kad je podetinio pa napisao deca. Svako slovo od A do Š trebalo je da počinje imenom jednog deteta koga sam ja znao. E sad, 80% ja sam te dece znao, a jedno 20% morao sam da promenim pa da mu dam nekako drugačije ime. On mi se tu zvao Svetozar zvani Toza, a tog Draška sam zaista znao. Bio je jedan divan dečak. Borise, ti promovišeš lepo gusara. Pa ne znam koji... Hvali ti jedan parobrod ovako, gusarski pa ovaj... Da, zamisli kada bi u ovo vreme turizma koji će početi kroz nekoliko meseci, u sve ove stacionirane splavove na našoj lepoj i mutnoj reci Savi krstario jedan gusarski brod. Sjajno. Gusarski brod gde bi svi bili opremljeni kao gusari, ali bi tu cene bile niže jer to ne bi bio pravi pljačkaško-piratski brod. Ne bi se emitovala piratska muzika. Nego lepa. Nego neka lepa muzika, pa u tom lepom izboru bi se možda našla i neka moja pesma. Sefra, ajde. Ti vidiš što znam. Ne moraš sve, ajde. Ne moraš sve. Ko u parku travu gazi, ko u školu ne dolazi,
ko prljave ruke ima, ko se ruga smeje svima, Draško Nestaško, Draško Nestaško. A, što me... Ko ne sluša mamu, tatu, ko išara knjigu bratu, ko je prgav, ko se svađa, ko u prozor loptom gađa, Draško Nestaško. I ja, sire. Ko kečeve ne popravlja, ko će razreda ponavlja, ko na klupe ime reže, ko uveče kasno leže, Draško Nestaško. Upropastene. Jadni Draško suze lije, jer istina tako nije, to su deca izmislila 1. aprila. Ovo je super. I sad mi izvadi, ja to vam mislio da isečemo ovo, kada moram jednako da kada šalim se. Prvo aprilska poezija. Da. A u stvari treba bi ipak da kažem ovu pesmu, ja se nadam da će... Super, super. Na pruzi Beograd bar u prvom razredu brzog voza pravio je Darmar Svetozar zvani Tozo. Put ga je vozio na more, bio je radostan ko kuče, gledao je kroz prozore i jeo sendviče od juče. On je u Velegradu zarobljen kao ptica. Njegove poglede kradu pločnici golih ulica. Ne zamerite mom drugu Tozi, sa dva najlepša oka plava, što se divio kozi, a u stvari je bila krava. I, pored puta da. Su bile neke to krave. To je parafraza. To je parafraza. Dobro, sad smo čuli dva objašnjenja, dva pisa, pa će nešto od toga da mora da isečemo, ali dobro, nema veze. Nema veze, ovo je razgovor totalno spontan. Inače, apropoti knjiga, ja sam pisao jedno desetak knjiga. Što jedne, što druge poezije, pisam neke... sportske knjige, jedna mi je sad u pripremi Jugoslovenske olimpijske legende. Tu su sačuvani razgovori svih nosilaca jugoslovenskih olimpijskih legendi od 1924. do 1988. godine. Od Leona Štukelja do Jasne Šekarić. A ovo je moja prva knjiga koja je na ovim prostorima izašla, takozvana antiratna knjiga. Zove se Vreme ludila. Ja sam ih hteo da krstim sa Vreme ludaka, međutim, moj izdavač je rekao ne. Ne znam zašto je vrlo aktuelno naziv. Kaže ne, to je, kaže, Vreme. I jedna kratka pesmica... Tek samo moment, evo, malo Vreme ludila. Da, jedna kratka pesma koja ovako odslikava, što se kaže, to vreme. To ludo vreme. Dobro. A to si pisao kada? To sam pisao 1992. godine. Dobro. Pa to ne važi više, pazite. Kako da ne važi? Pa što sad sve pametno vreme. Sad je u redu. Sad je pametno vreme. Zove se Silnici vitlaju mačem. Ajde, čujem. Čujem li to glas Platonov? Ne, to Posejdon more muti. Javalja li mi se Sokrat premudri? Ne, već Hektora mojom sluti. Čujem li bistro Galileja? Ne, to Richard opet vitla mačem. Leti li k meni Leonardo? Ne, pred osvajačem Rima plačem. Da li se to vraća Marko Polo, ne to je konjica Džingis Kana, poju li to ikonopisci, ne to Murat, jaše put Balkana. Čujem li da Njegoš zbori, ne, Napoleon se na istok sprema, da li to sunce Teslino sija, ne, već ratuju Hitler i Rusija. Peva li to Pavaroti, ne to hor dečaka plače, slutim li to možda Kragujevac, da opet silnici vitlaju mača. Jer imaš ovako neke iz tvoje bogatne fabrike, ovako vice, ovako novi, nešto da nam kažeš, pa makar i masan, i polumasan. Ja nikad nisam spreman da ispričam vic, zato što ih ja odmah zaboravljam, imam da neki mehanizam koji mi izbriži, ja zapišem na kartončetu i onda ga telefonom javljam ili ga prosleđujem, kao što i ti meni proslediš dobar vic. Tako da je to vrlo interesantno da, kao što ne znam tekstove svojih pesama, koje sam lično napisao, naprosto ne pričam viceve, a jednom sam morao da objašnjam šta je podloga svemu tome. Dok nisam počeo da se bavim javno humorom, dakle recimo do Rokera Smoravu, do 77. godine, ja sam od svoje rane mladosti u svakom društvu bio vicmahir. Da. Umeo sam da sa svojom devojkom pričam pa po 2-3 sata neprekidno viceve iz raznih resora. I šta je to puklo? I od trenutka kad sam počeo da se bavim vicem, humorom i da mi to bude posao, ja sam sve manje pričao viceve, do duše u poslednjih 10 godina primećujem da me više
ne leže. Niko više ne zaustavlja na ulici da mi ispriča novic, nego tu i tamo čujem poneki vic i to... A promenilo se vreme. Ali izgleda su najbolji oni koji su stari, jer stari su najinteligentniji. Tačno. Evo jednog najnovijeg. U jednoj bolničkoj sobi gde se pacijenti priključuju na one... Aparate. Aparate. Svakoga dana u sobi broj 11, u krevetu broj 11, umre čovek. Jedan dan, drugi dan oni dolaze ponovo u sobi broj 11, na krevetu broj 11, umro čovek. A ljudi su bili pred izlečenjem. Trećega dana se isto desi, četvrtoga dana lekari i sestre kažu, e, sad ćemo da se sakrijemo u ormane, lepo. Sakrio su oni, a uveče, u 11 sati uveče. Da. I odjednom primećuju kako čistačica dolazi, dovodi ono da čisti i isključi iz aparate struje da uključi usisivač. I usključi usisivač i ponovo počne da čisti, a ovaj, da izvinete. Lepo, fino, fino. Dosta je tužan. Tužan. Pa, mislim, istiniti je. Ovo je ovo konto ministra zdravlja, jel? Pa kad je rekao sada bolnica, doktor presreće jednog sirotana matorog u bolnici, doktore, kakvi su moji najnoviji rezultati? Pa, kažu, imam za vas dve vesti. Jedna je ružna, jedna je lepa. Koju ćete prvo? Pa kaže, recite tu ružnu prvo, to da pregremimo. Pa kaže, ružna vest je da vam je ostalo još jedno 2-3 meseca života. Dobro, kaže, a ova lepa? A kaže, lepa, onda ga zagrli, kaže, vidite onu medicinsku sestru, onu desu, kaže, vidi. E, kaže, s njom sam spavao noćas. To ona je lepa. Ta vam je lepa vest. Ta je lepa vest. A znaš ti ovo, kad dođe sin tužno plače, sin i mama, kaže, pa što sam ja crna, svi moji drugi beli, kaže, e, moje sine, kakva je bila žurka, dobro ne laješ. Crnjak malo, jel da? Pa dobro, pa ne, počeli smo tako. Ne znam. Pa dobro, ne znam, mi ćemo ovako probati, ovako, ma nešto iz ovog ambijenta. Probali smo ovo, a ovdje ima lepo ona prava srpska hrana, a mislim da je najbolje sada čujemo jednu pravu lepo Evergreen pesmu. Šta ti kažeš? Neka bude po tvom izboru. I ti se slažeš sve to. A ja i ti ćemo pričati, podaći te posebno, prema što se pojavi ta knjiga, da pričamo samo o sportu i da pričamo i da se podsjetimo bolje prošlosti. Nemam problema. Prave oni koji vas decenijama časte pravom Evergreenom, lepom muzikom, vrhunski voditelj, znalac. Kad se kaže vreme sporta i razonode, zna se šta je to. Odmah se zna sve to u kuću. Uživajte. Zagrli me.
baš mi ništa reći, svoju prošlost, svoje ime. Ako će ti biti lakše, zagrli me, zagrli me. Uzet ću te u naručje da te čuvam, uzet zime. Grijat će te moje tijelo, zagrli me, zagrli me. Nadam se da nismo dosadili gledalce. Ne, nismo dosadili, ali moram da kažem da je samo delić lepote koje se ovdje doživi. Mogu ljudi da kažu lepe slike, ali treba doći pa uživati na Zlatiboru, kao što smo i ti uživali da smo snimali. Tako je, sutra je novi dan, volite se ljudi, zdravlje se gledali, svako dobro, kako je više naš dragi Minimax. Ćao, nema više. Tako je, lijepo, zdravite. Mama, pozdrav. Ćao, nema više. Još jedan pesma za kraj, uživajte. Bez tebe ja nisam sad. Zar nije ti dosta što samo bez tebe ne mogu živjet ja. Jedina moja, poljubi te. Zar nije ti dosta to sve. Jedina moja, poljubi te. Zar nije ti dosta to sve. Imaš od mene i ljubav što dajem ja. Zar nije ti dosta što nijednog časa bez tebe ja nisam sam. Zar nije ti dosta što samo bez tebe ne mogu živjet ja. Jedina moja, poljubi te. Zar nije ti dosta to sve. Olora, olora, ti znaš da nisam milione. Olora, olora, da poklonim i čitam svijet. Olora, olora, ti znaš da nisam milione. Olora, olora, da poklonim i čitam svijet. Da poklonim. Jedna mala plava, jedna mala plava, na ramenu mi spava, na ramenu mi spava, jedna, jedna, jedna mala plava.
Plašio se mjeseca i za srod oblaka. Osakrio se mjesec, pa se mi je stivjela.